Guševica, Pazarska česma, česma Kraljice Natalije, Cincin Kladenac, samo su neki od javnih česama po kojima je Pirot poznat. Ima ih oko 15-ak i raspoređeni su u svim delovima grada. Javno preduzeće vodovod i kanalizacije iz godinu u godinu pokušava da rekonstrukcijama sačuva stare i izgradi nove javne česme. Česma na trotoaru u ulici Nišarski odred kod zgrada u Ustaničkoj ulici, koju narodu poznata i kao ciganska česma, dobila je nedavno sasvim novo ruho. Na ovom potezu ovde iz turskog vremena je postojala česma. Ljudi su je različito nazivali. Ciganska česma, strošena česma, radni naziv naše česme sada je Rizankova česma, pa možda će neko krstiti i drugčije, ali najbitnije je da smo ovu česmu koja potiče iz nekog turskog vremena sačuvali. Znači, svedoci smo svi da ide urbanizacija, da se prave nove zgrade, putevi, saobraćajnice, ali mi kao javno preduzeće smo hteli da sačuvamo jedan deo našeg grada, čini mi se jako lep, vezano je na našu delatnost i eto, hteli bi da sve te česme nastave svoj život. Znači, ovoj česmi smo, naravno, produžili život. Mislim da je jako lepa česma i mnogi naši sugrađani čini mi se da za nju i ne znaju, ali evo, hteli smo upravo sa zato i pozvali medije da vi prezentujete ovu česmu, da se ona vidi u javnosti i naravno se da će ona imati svoj život. Stara kamena česma oplemenjena i mermerom i sada izgleda zaista prelepo. Svakako izvođač radova zaslužuje da mu se pomene ime, znači mi smo dva puta raspisivali tender i niko nije hteo da se prihvati ovog posla i da radi, jer očigledno ovaj dosta zahtevan posao, ima verovatno i profitabilnih poslova, pa smo imali problema da jednostavno dobijemo izvođača. Znači firma Mić, izvođač radova, čini mi se da možda jedino on i može da uradi ovakvu vrstu posla. Vrednost posla je negde oko 680.000 dinara. Eto, toliko je koštalo da sačuvamo život jednoj česmi. Uz rekonstrukciju česma je sa same ivice trotoara izmeštena prema zgradama, što je važno iz ugla bezbednosti u saobraćaju. Ovo je bila inicijativa lokalne samouprave, pre svega za bezbednost učesnika u saobraćaju. Ovde se sada dobija prostor da se ova ulica proširi, da bude mnogo bezbednija za saobraćaj. Vidimo da je ovde dosta ovako usko ovaj prolaz. Tako da se to nadam da dobijemo na bezbednosti. Dobili smo lepu česmu. Uklopila se ova priča, čini mi se ovako jako lepo. I eto, i meni je drago da imam jednu lepu česmu. Nikolić iskoristio priliku da pozove sugrađane da svi zajedno čuvamo i ovu i sve ostale česme u gradu. Sve se radi planski, pa je tako za narednu godinu predviđena još jedna rekonstrukcija Guševice. Inače, izuzimeći česmu u Kaleu, sve ove javne česme su u sistemu javnog preduzeća vodovod i kanalizacija i radi se stalno ispitivanje kvaliteta vode.